Dobar dan. Evo je Nina tu, samo neće da se snima. Nemojte mene. Ma gde? Šta nemoj? Gde? U bioskopu gde? E, došli smo u bioskop, evo da se javimo svima, da ne brinete ništa. Mi smo top. U Kruševcu. Ovo je naš prvi izlazak u bioskop. Ja. Luni je nestala baterija, pa smo prešli na moj live. E, vidiš. Smo lepi, tvoja kamera je bolja od moja. Sjeto. Da. Nije prijatno. Nije, to je lepo snima što sam mislim. Tako da ono, kao, šta radite, šta ima novo? Je? Baš ste slatki, ja vam hvala vam. Evo je Nina. Nino, to je Lunina sestra Nina. Ko ne zna. Mislim da svi zna. Lepo devojčice. Moje upadanje na... Pozdrav za Pariz. Cenu. Kad ćete u Makedoniju? Evo, to nam još nije na listi. A bit će uskoro sve, bit ćemo ceo svet. Turneju ćemo da napravimo. Polako. Jedno po jedno. Eto, kada ja budem radila negde u Makedoniji ili gde već, bit će Marko sa mnom i onda će da svidjeti. Marko muškarčino. Ova neka Nata, kako te vole žena. Kako su pesme, Marko? E, pesme su ludilo, znači kad budete čuli ima na dupe da padnete, verujte. Znači stvarno, pesme je svaka čast. I Luna je to otpevala vrhunski. Greetings from Arizona, pozdrav. Pozdrav za Phoenix Arizona, pozdrav za moje prijatelje u Phoenixu, znaju oni koji. Kad ćete u Francusku? Tačno to će ćemo ići u Francusku. Luno, Ribetino, sad imamo. Francusku, to smo na kraju ništa od Francuske. E, trebali bi stvarno. Trebali bi svuda ćeći u Ameriku, hoćeš ćemo u Francusku staravno. Ameriku tek tamo na proleće, ne možemo da imamo. A sad Pariz, verovatno neke. To možemo da imamo Pariz. 2, 3, 4. Hvala za Štip. Za mog Zokija. Štip? Štip? Štip. Štip? Jel ovo Štip? Hvala se, Luna. E, dolazim u Sarajevo brzo, da. Samo da se iskombinujem. Hvala za celu Bosnu, tamo nas ljudi obožavaju. Da. Hvala im puno. U Sarajevo, naj. Top. Vrh, znači, baš ste ludilo. Sarajevo prvo, tako je. Marko, da li se ponosiš što imaš pored sebe devojku koja se vodi emocijama, koja ne gleda muškarca kroz novac i status? Totalno. To je, evo vidite kako lepotice je. Pozdrav za Kanadu. Alenov stream i svi... Da, Alenov stream, to će. Prave ćevape iz Sarajeva, tako je, da. Najbolji ćevapi. Idemo na ćevape i na burek u Sarajevo. Da, mora. Ja znam, on mora da proba. I na onu kaficu, onu malu... Evo ga, Savo Perović. Evo ga, moj drug Savo Perović. Evo, Savo Perović, stigao. Da, ti ljubavi! Vasu, Marko. Ja ljubavi, dođi ljubavi. Jesi ljubavi moja. Javi se na Markov live. Javi se tamo. Zdravo ljudi. Ništa bez Save. Sava, Marko i ja. Gde si bre ti mala? Ajde ono vaše srce. Ajde ono vaše srce. Dobro, dosta ste i gledali. Sad ja i Sava. Sada ajmo mi, sada možete da me pljujete. Ajde vidimo kako sam vas gledali. Bravo, kako ste? Šalimo se, evo vratit ćemo ih, ne sekirajte se. Ljudi su na aparatima, misle da smo raskili, ne znamo odakle im ta teorija ovdje. Savo, slušaju te oni. Kome slušaju?
Pa kažu, pridali to, to slušamo. Savo je jedini prijatelj. Kad će duet ljudi? Uskoro, uskoro. Ovako sam glavo kad Ovako se upada u kadar. Što ja sam sama na live? Ovo je tvoj Instagram. A, u pravcu. Savo, ko ti je... Savo, ko ti je skinuo gume? A, ne znam, neko... Marko Miljković je pozvao neko da mi skine gume. Šalim se. Nemam pojma, neko pamet. Marko i Runa, poludio sam zbog vas. Moja cura vas prati 24 sata, sad se svađate, sad prekidate, sad se skupa pozdrav iz Rovinja. Pozdrav za Rovin, veliki! Kad počinu film? Pola deset. Pa rekli su mi da i nije baš ne. Sačuvat ćemo live. Ja. Jel Mare repuje? Jel Mare repuje? Ne. Mare neće da se bavi. Ko je vama rekao da nema... Marko skinuo gume. Ima. Žene skinule gume. E, pozdrav za Markove žene. Šta mi gledamo? Da, to sam ja smislila. A šta ste vi htjeli da gledamo, mi? Ne, gledamo Aladina. Aladina? Da. Nema Anabel. Ima Anabel, ima od desne. Pozdrav za Rasinski okrug. Super slano piše Anabel, tri u desne. Ćemo da gasimo. Idemo. Idemo mi sad, sad će uskoro da nam počne film. Tako je. Hvala vam na pažnji, baš ste divni. Kaže, jeste vi normalni narod po bolnici? Ljudi, shvatite da mi ako ne kačemo slike, da ne znači da mi nismo zajedno, nego neće da budemo dosadni, ne treba... Moj Instagram ne treba da se stoji od moje njegove veze. Ja sam se pustila da pričam samo na sebe i na posao. On je tu pa je tu. Ne moram da sad ćemo jednu sliku da izbacimo. Evo, sad ćemo, ajde. Ćao. Mi ćemo, mi se totalno sada nebitni, mi smo sada mnogo lepši, bolji, zdravi, mi smo došli.